Apsolutno ne mogu da verujem koliko glupe trejdove imate vi, villageri. Ovo je neverovatno. Ma ne znam ni zašto sam napravio ovu glupavu farmu. Sada je moja šansa, brzo moram da oslobodim sve villagere. Brzo, villageri, da od danas ste slobodni. Oslobodite se i ajde da pobegnemo od ovog rejđa. Vi ste slobodni, brzo! Tačno sam znao. I šta ću ja sad da radim bez villagera? Preostaje mi samo jedan način da nateram villagere da rade onako kako im ja kažem, a to je da im dodam veštačku inteligenciju. Kosa crta summon, to je to. Nadam se da će ovo da radi, ljudi. Ajde da probamo da vidimo da li ovo radi. 3-4 sad! Villager AI se stvorio, ljudi. Okej, okay, AI villageru, hoću nešto da proverim. Evo ti ovo. Ovo, u stvari, evo ti ovo, uzmi, ej, to i to. Uzmi sve to i ajde da vidim kako ćeš da napraviš jednu običnu farmu. Ajde da vidimo šta će onda uraditi. Odmorit ćemo se malo u ovoj našoj kući. Tako, i ajde da vidimo da li će nešto da se... Šta? Ti? Kako je ovaj AI villager ovo već uradio? Bukvalno se nije ni promenilo vreme, evo sada je tek krenula kiša. Gledajte, savršena farma. Savršena farma, svaka ti čast AI villageru, svaka čast. Okej, okay, AI villageru, savršeno praviš ove farme, ali evo ti ovaj pike, kopaj mi najsavršeniji rudnik dok ja ne znam šta ću da radim. Apsolutno ne znam, idemo do command bloka da vidimo, možda možemo da unapredimo ovog villagera ili sa ovim dugmetom još da ih stvorimo. Šta? Završio si! Čekaj da vidim ja šta si ti to uradio, da nije samo iskopao zemlju. Molim? Šta si ti iskopao, villageru? Okej, okay, pokazao si mi da dobro kopaš, ali ajde pronađi mi sada dijamante, jel može tako? Može? Odlično, onda se vrati kod mene tu kod ovog command bloka kada pronađeš dijamante. Već je nestao, ljudi. Već je nestao, tako da je već krenuo da traži dijamante. A ja da vidim... Šta? Vidim da napravim još nekog. Završio si? Šta? Koliko je ovo dijamanata, ljudi? Samo ovoliko. Mislim, i ovo je previše, ali... Dobro, očekivao sam da će sada mi da... Nenormalan broj dijamanata, okej, da. Da, to i blokove mi daje. Joj, ovaj AI je neverovatan. AI villageru, napravi mi najbolje oružje koje je Minecraft ikada video. Šta je ovo, brate mili? Šta je ovo? Kako je ovo? Šta je ovo? O, čekaj da mogu da pogodim pilićera. O, ne! Niko nije video ovo. Okej, okay, AI villageru, sve znaš, ali ajde da vidimo šta ćeš da uradiš. Kako se ti uopšte boriš? Ajde uništi celu ovu kuću pillagera, jel ti je jasno? Jeste. Ajde da vidim šta ćeš da uradiš. Šta ćeš da uradiš, villageru? Baš me zanima šta ćeš da... O, brate mili! Šta je ovaj villager uradio? Kako si to uradio, majke ti? Šta kažeš da napravimo još villager? Ajmo, 3-4, sad, još jedan, to je to, dva villagera, još AI villagera. Odlično, sad ih imamo tri, ljudi, ovo će bude veoma interesantno. Ja bih hteo da mi napravite jednu veliku kuću tamo, imamo sve, farmu, rudnik, samo mi fali jedna kuća. Imamo ovu, ali ova je jako, jako loša. Stvarno je mala, nikakva, nisam ja baš dobar u gradnji, tako da Nadam se da su oni bolji. Šta su ovo sagradili, ljudi? Šta je? Koji đavo ovo? Gledajte, oni još grade, molim, molim! Dosta je, već ste je napravili savršenu. Kakva je ovo kuća? Ova kuća je prelepa, ljudi, šta je ovo? Gledajte ovo. Infinite room, neograničena soba. Čekaj, čekaj. Jel ti meni kažeš da je ova soba bukvalno neograničena? Idi bre. AI villageru, ti hoćeš da mi kažeš da je ova cela soba neograničena? Šta je bre ovo? Gde sam? Ne, više ne ulazim ja u tu neograničenu sobu. Vreme je da vas nazovem. Ti ćeš da se zoveš Smor 1, to jest Smor, ti ćeš Smor 2 i ti Smor 3.
Eto ga, sad imate imena kako se zovete, tako da nadam se da ste srećni, vidim da jeste odlično, baš mi je drago. Tako da, vi ste svi smorevi. Ej, gde idete? Ej, villageri, gde ste pošli, gde su nestali? Gde su tako brzo nestali? Tamo je znak. Užni smo ti, Rage. Uzeli su komandni blok, ljudi. Tako da... Ko zna šta će da uradi sa tim komandnim blokom? Gde su mogli da nestanu ti villageri? Odjednom su pobegli, bukvalno su isti kao i... Molim? Smor 54! Pođi sa mnom! Da pođem sa tobom? Čekaj, šta? Meni se, idemo! Ajde, evo, idemo. Ne znam gde će da me odvede ovaj... Smor 54, ali kako je moguće da je 54? Zar nisam napravio samo troje njih? Da nisu oni sami sebe napravili sa onim komandnim blokom? O ne... Di, kakav je ovo grad? Jel su to ovi AI villageri sagradili sve? Gde me vodi ovaj? Evo su ovde neki... Čekaj, šta? Okej... Sišao sam... O, zdravo... Vi ste originalni! A, to su oni prvi koje sam napravio, ljudi! Okej, okay, da, sviđa mi se, stvarno je lepo, hvala, odlično. Vidimo se kad ostvarimo dominaciju sveta. Dominacija celog sveta. Jel ti mene zezaš? Evo, otišli su, evo ga ovde. I ovde. Dobre, ovde je obično selo, pogledajte. Oni su ovo selo upgradeovali u ovaj veliki grad. Čekaj. Kakva dominacija sveta? Već su postali jako loši. Moram da pronađem taj komandni blok pod hitno. Kakva su ovo mesta, ljudi? Gle, evo ih još. Gle, skaču! O, ovo je promašio bazen. Okej, okay, ovi nisu. Jo, plače, aj, villager! Smor 6644. Brate mili, pa koliko su ih napravili ovde? A ima ovde... O, oni igraju utakmicu, srećna utakmica! AI villageri, srećna utakmica! Tu u ovom selu, oni bi sigurno ovde stavili taj komandni blok. Brzo idemo da vidimo da li je ovde. Ovde je kao luti. Oh, jeste. Delete AI village. Šta radiš to? O, ništa. Evo ti ovo, dobro, zaboravili su da imaju pušku, jao, beži. Gde bi trebao da bežim, ja nemam pojma. Ne! Prebačen sam u survival, ljudi. O ne, imaju komandni blok, to mogu da urade ovi AI villageri. O, moram da se sakrijem negde. Da li ima nešto u ovoj ku... O! Gde si, Briana? Jao, znao sam, ti si Kovalski, jao, hvala Bogu da sam te pronašao. Slušaj, jure me AI villageri, da, ja sam ih napravio, nemoj da pitaš zašto. Napravio sam ih i stvarno... O, evo su! Evo su, Kovalski pomaga i prebacili su mi u survival, ne znam šta da radi. Idemo, Kovalski, idemo odavde, brzo, idemo, moramo da pronađemo komandni blok da ih uništimo sve jednom za svagda. Pazi, Kovalski, danas ne... E, ovi ne znaju da ja bežim od njih, okej. Okay. Idemo, Kovalski, brzo! E, pazi, ovde ima neki koncert, moraš da se sakriješ. Jel imaš neki... Oh, potion za nevidljivost. Ej, samo skloni bazuku jer će da te vide. Gledaj, koliko su ovde ovih AI villagera, brate mili, gledaj, radi neku predstavu. Oh, to radi Kovalski, bravo Kovalski. Silo, beži. Kovalski, gde da idemo, Kovalski? Nemam pojma gde bi mogli... O ne, evo ga tu! O, došao i ovaj Iron Golem. O ne, šta sam? E! Zatvorili su nas, ljudi, zatvorili su nas! Gde je Kovalski? Jo, dobro, bar smo tu sa Kovalskim, čekaj. O, ladno, oni su zaboravili da imam ovaj OP pik, okej, Kovalski. Vreme je da izađemo. Idemo odavde. Dobro, nisu uspjeli da nas zatvore. Samo moramo da budemo sada pažljivi, da vidimo gde su. Ej, dođi ovamo i ti!
to je to, mrtvi. Ne mogu ovog lepo da naciljam, gde ideš? Jo, primetio me! Evo ti, mrtvi! Samo nas, znaš, moramo da spasimo i villagere! Oni su zarobili villagere! Oni su zarobili ti tvoj gej gaj! Ti mene zezaš! Brzo moramo da stignemo! Okej, ou, lete tamo, vidim ih! Vidim ih, čekaj jednog da skinem! Ou, mrtav je jedan! Brzo, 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 ovde je komandni blok! Ajmo, Kovalski, pokrivaj me! Okej, black hole, summon, summon black hole, done! O, brate, okej, gledajte šta se desilo ovo. Eno ga tamo, komandni blok, odlično, idemo. Idemo da ga uzmemo. Ovo je originalni. Smor, smore, originalni, izvini, ali postao si zao i vreme je da umreš. E sad možemo da vratimo nazad villagere. To je to, ljudi, vratili smo nazad u život sve ove villagere koji su umrli. To je to, Kovalski, uspeli smo da spasimo svet od ovih AI villagera, stvarno ja sam pogrešio što sam ih uopšte napravio. Čekaj, ostala nam je još samo jedna stvar koju nismo uradili. Sada ćete da vidite koja je. Ajmo svi nazad na posao.